Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. I šta bih drugo napravila za vas nego iskoristili šljive, pošto je sezona šljiva, a mi jako volimo knedle sa šljivama. Pa ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Prvo ćemo da napravimo testo. Ja sam već skuvala ovde 450 do 500 grama krompira, kao za krompir pire kad pravimo. Treba nam malo soli, 5 kašika griza, 50 grama putera ili margarina, 2 jaja, 1 vanilin šećer i ovde sam odvojila 500 grama brašna, pa vidjet ćemo koliko će da ode. E sad, dok je ovako krompir vreo, ovde ću da stavim vanilin šećer, 2 jaja. Ja odmah sad uzmem i mutim, nema potrebe da se čeka. Malo soli, to je samo prstohvat soli. I ovom spravicom za krompir pire ili može i mikser. Sve jedno, kako vam je lakše. Umutimo kao za krompir pire i sad čekamo samo par minuta da se prohladi, jer je krompir vreo, da možemo ručno posle lepo da mesimo. I ovde dok je krompir vreo stavljam putar, da se sve to lepo otopi. A putar sam stavila 50 grama, da znate. Ovde ću da dodam 5 kašika griza. Evo kako je testo, kao pena, kad se lepo umuti krompir. I sad ću da dodajem postepeno brašno, pa ćemo da vidimo koliko će da ode. 8 kašika sam stavila, pa ćemo postepeno, jer testo moramo da osetimo pod rukom, da bude onako baš lepljivo i mekano. Ne sme da nam bude tvrdo, jer ima 5 kašika griza i onda manje brašna. Dodat ću još, ali stavljam baš pune kašike. Eto za sad 15, pa ćemo da vidimo. Mora dobro da se umesi i onda tek na kraj da se vidi da li se lepi ili ne. Ali 300-350 grama brašna sigurno, ali ja sam sad, lakše mi je da vam kažem na kašike. Sad je potrebno da lepo testo ovoga umesimo i onda ćemo da punimo. Sad možemo da pravimo kuglice i da ih punimo lepo sa šljivama. Ovo je najlepši deo, to kako je to meko, znači mora da vam bude skroz mekano. I sad ja volim da pravim manje. Ako vam se lijepi, vi samo dodajte ovako malo brašna na ruku, rastanjimo tanko. Volim da se oseti šljiva, a da testo bude što manje. Šljive sam izvadila koštice i sad ih zatvaramo. Ako volite veće, onda ćete da imate i više testa, ali bolje ovako da ima manje testa. Evo, kolicka je mala. Neko voli veće, neko manje, sve jedno. Samo malo brašna i neće da vam se lepi. Ali su knedle mnogo lepše ako vam je testo ovako što mekanije. Onda se one tope u ustima. Kao kad pravimo i pogaču i hleb i sve, pa kad zamesimo onako mekše, onda je puno lepše. Evo kako na lecka. Ja ih uvek prvo ovako odradim sve na sto, a onda stavim da pripremim prezle i onda ih kuvam. Prezle su mi gotove i onda to je to. Puno mi je lakše nego da radim i jedno i drugo isto vreme. Evo, knedle su spremne. Sad ćemo da pravimo sa prezlama preliv. Ja ovde ima 150 grama putera. To lepo otopimo. Ja volim da ima više prezli, pa zato stavljam i više putera. Čim se otopi, dodat ću odmah prezle, 250 grama. I sad ću da smanjim temperaturu i da stavljam polako prezlice i da ih na laganu vatru pržimo da dobiju onako zlatnu žutu boju. Ne sme da nam pocrne. Sve to lepo umešamo. Evo, to je ta boja, zlatno žuta. Sad mogu da isključim šporet, pa ću onda da dodam 80 grama kristal šećera i jednu kesicu vaniljenog šećera. To nam je spremno. Ćemo da kuvamo knedle. Stavila sam više od pola ove šerpe vode i stavim malo ulja, kao kad kuvamo svaku testeninu. Čekamo da provri. Ne sme da nam bude jaka vatra kad ih spustamo, samo da tiho vrije ova voda. I spustamo ih. Od trenutka stavljanja, najviše 7 minuta kuvanja, vidjet ćemo kad budu izašle na površinu. Onda je potrebno još minut, 2 i to je to. One ne smiju da se prekuvaju. Pravimo razmak između njih ovako da imaju prostor.
Uzmemo jednu ovako rešetkastu ovu kašiku, da ih vadimo, spremimo pekač i sad mogu u ove prezle da dodam 80 grama ovog kristal šećera. Ja to otprilike stavljam onako po ukusu, koliko vama odgovara slatko. I jedna kesica vanilinog šećera. To nam je spremno i odmah ćemo da ih stavljamo u prezle. Tako lepo mirišu ove prezle sad na ovu vanilu. Sad ih ovako čisto malo poguramo da se slučajno nisu zalepile. Meni se bar nikad nisu zalepile, ali eto čisto ih malo ovako samo poguram da budem sigurna. Evo, tačno 7 minuta, baš sam gledala na sat, one su već isplivale i sad ih ja pustim još 1 minut i odmah ih stavljam u prezle. To je znak da su knedle kuvane. Evo, sad ovako ovom kašikom. Čim su one ovako lagane, one se osete pod rukom, znači da su gotove. I stavljamo sledeće. Smanjimo vatru opet, da tiho vrije. Ja sam baš dosta napravila ovog puta. 22 knedle ima, a obično pravim 15-ak. A sad smo malo više jer smo se baš uželeli. Odmah dok su vruće, odmah ih ovako umackamo fino da se lepo zalepe svuda i slažemo ih u pekač. Ono kako su lepe, prelepe. I sad ih ja ovako malo i rukom, volim da ih lepo oblikujem, da mi budu lepe. I da otresem ovaj višak prezli, pa onda svako ko želi, ko voli, on doda naknadno u tanjer. Evo, knedle su gotove, pun pekač. 22 knedle, to je stvarno baš dosta, ali mi smo se stvarno zaželeli i mi ćemo ovo da pojedemo baš slatko. Ja vam stvarno preporučujem da napravite ove knedlice, stvarno su predivne. Šljive su ove sad ovogodišnje, stavite u zamrzivač i da imate preko zime, ovo je nešto stvarno fantastično, predivan ukus. Dodajte prezle uvek kad ručkate ovako, onda vam to daje posebnu notu. Evo koliko je prezli ostalo, mi ćemo to sve da pojedemo. Eto, šta bi vam drugo rekla nego da napravite vašoj porodici. Nadam se da će ovaj recept da vam posluži i da vam se sviđa. I hvala vam na predivnim komentarima koje ste mi pisali ovih meseci i hvala vam na predivnim pozdravima. Vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz Aurorine kuhinje.